izbačena iz zadruge, morala odmah da napusti reality. Oglasila se i pomenula produkciju Ovo niko nije očekivao. Kontroverzna zadrugarka Olja Vampirica izbačena je u nedelju iz zadruge. Olja je bila u duelu sa Filipom Carem, te je već po saopštenju nominovanih zadrugara bilo jasno da neće imati šanse za opstanak. Po izlasku, dizajnerka se oglasila putem Instagram profila. Ona je objavila videe sa izbacivanja, a zatim komentar koji je mnogima zagolicao maštu. Ma, vratit će se ona, ovako nešto Pink ne može da odbaci tek tako, jedan je od komentara, a zatim je odmah ispod napisano i. Bukvalno žena je bila u svakom kadru, prisutna stalno, svi je podržavaju kao i Denise, šta je vama produkcijo? Obavezno je vratite i izbacite one kalašture, napisao je također neko od fanova. Da li će čelni ljudi Pinka reagovati na glas naroda i vratiti Olju, ostaje da vidimo u narednom periodu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.